Dame i gospodo, poštovani građani Srbije, situacija oko dinara na Kosovu i Metohiji ni na koji način se nije popravila ili promenila na bolje uprkos pokušajima i međunarodnih predstavnika da pomognu po pitanju teškog položaja srpskog naroda i ubede vlasti u Prištini da promene svoje odluke. Ne postoje nikakve naznake koje govore da će te odluke biti promenjene i u skladu sa tim mi ćemo u narednom periodu biti primorani da donosimo različite odluke kojima ćemo se snalaziti ili pronalaziti alternativno rešenje za snabdevanje novcem, odnosno isplatom prinadležnosti od plata do penzija našem narodu na Kosovu i Metohiji. Ovo sam rekao i zbog toga što je sasvim jasno da se nikome po tom pitanju ne žuri i da su mnogo važnije neki... Ajde lepo isključite te telefone i naučite se elementarnom redu i pristojnosti. Dakle, taj pritisak na Albance neće biti veći, pritisak će biti samo veći na srpski narod i na državu Srbiju i sada ću vam pokazati zašto se to radi. Tu samo dve stvari, odnosno tri stvari koje se od nas očekuju. Najvećim delom od naših zapadnih partnera, jer sa njima imamo komunikaciju na dnevnom nivou, nalazimo se na evropskom putu i to jeste put Srbije. Pod jedan je de facto ili de jure priznanje Kosova. U tom delu imate i uvek u podtekstu odricanje od podrške bilo kakve političke i ekonomske od Republike Srpske. Po dva, uvođenje sankcija Ruskoj Federaciji i protiv Kine stav, odnosno antikineski stav iz mnogo razloga koje ću sada da objasnim. I po tri, Srbija kao slobodna i nezavisna zemlja nije nešto što je popularno i moderno u današnjoj Evropi, zato je važno dobiti marionetski režim u Srbiji. Onakav kakav smo imali do 2012. godine. Da objasnim ove tri stvari, onda ću nastaviti da pišem. Naime, od Srbije se, nije to velika novost godinama, ali sada užurbano i sa mnogo više strasti i mnogo više želje traži de facto i de jure priznanje Kosova. Zbog čega? Kao i odricanje od Republike Srpske. Dva su razloga. Jedan ključni razlog za koji su mi se mnogi smejali kada sam ga prvi put izneo, a koji danas dobija na svojoj vrednosti mnogo više nego ranije, jeste činjenica da stvari u Ukrajini ne idu, bar ne idu onako lako ili jednostavno kako su mnogi na zapadu mislili, u njihovu korist, a protiv Ruske Federacije, naprotiv, stvari su se značajno promenile i Rusi su ti koji na frontu imaju inicijativu. Kakve to veze ima sa Kosovom? Želeli mi ili ne, a svakako da ne bismo želeli, ali postoji opasnost, a ona se već događala u prošlosti i verovatno bih da sam na Putinovom mestu u interesu zaštite svoje zemlje ili njenih interesa, uvek mogao da se pozivam na presedan kao što su to nekoliko puta ranije činili.
Ako ste vi mogli da imate Kosovo, neko će reći zapadnjacima, možemo mi da imamo neke druge teritorije. Čak mnogo čistije urađeno, mnogo čistije napravljeno sa održanim referendumima i svim ostalim. Pošto to znaju na zapadu, zato je strašno važno da se pokrije ova tema Kosova što je moguće pre i zato će pritisci na Srbiju rasti, pritisci na Aljbina Kurtija de facto i suštinski neće postojati. Oni postoje samo u onolikoj meri koliko im je potrebno da Aljbin Kurti ne dovede do takve situacije da je Srbija ne može drugačije da se ponaša nego je neophodno da interveniše, što ne žele ni Zapad, niti bilo ko drugi, jer bi to dovelo do mnogo većih sukoba, što ne želimo ni mi, naravno. Dakle, to je tema jedan. U okviru te teme je odricanje od Republike Srpske, koja se vidi kao remetilački faktor na Balkanu, pod ruskim uticajem. I zato je važno ne samo Srbija da ćuti, da uvek ponavlja da podržava teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, već se od Srbije traži da aktivno radi protiv Republike Srpske i bit ćemo dobri tek kada budemo se u potpunosti odrekli Republike Srpske i kada budemo kritikovali političke i druge odluke rukovodstva Republike Srpske. Uvođenje sankcija Ruskoj Federaciji i usklađeno delovanje protiv pre svega ekonomskih interesa Narodne Republike Kine. Vi morate znati da je Narodna Republika Kina već danas 30% ukupnih stranih direktnih investicija u našoj zemlji. Evropska unija je, razume se, značajno ispred sa 64%, ali što se tiče uvođenja sankcija Ruskoj Federaciji, mogli ste da vidite, dakle, svaki put, ako se dogodi čak i jedna deklaracija, na čemu po pravilu će insistirati domaći mediji, pa prenositi regionalni i međunarodni, oni će izaći sa svojom izjavom, kao i juče svog portparola, gde će reći da Srbija će trpeti posledice zbog toga što se nije priključila sankcijama Ruske Federacije. Tu dolazimo do ovoga što je važno, što ste mogli da vidite poslednjih dana, da oni u stvari žele vraćanje starog režima, marionetskog režima kojim su upravljali kao sa pudlicama ili kao sa lutkama u pozorištu kojima mogu da im kažu bilo šta i oni će sve da prihvate. I analizirajte, vidjet ćete da politički faktori koje neko želi da vidi na vlasti u našim gradovima, u našoj zemlji, upravo se ovako ponašaju. Dovoljno je samo pogledati kada Ana Brnabić odgovori nekom od nemačkih zvaničnika poštujući slobodu, suverenitet naše zemlje i bude potpuno u pravu na ponos svakog građanina ove zemlje što Srbija sme i može tako da se ponaša, pojavaju vam se odmah domaći političari koji kažu sramno je takvo ponašanje, bolje je da budemo ulizice, bolje je da im se sakrijemo pod skut i da im ljubimo cipele, makako one lagali, jer to je valjda interes Srbije. Dakle, imate ih sve. Oni bi priznali Kosovo i to više ne kriju. Oni su odmah za uvođenje sankcija Ruskoj Federaciji i protiv vitalne ekonomske saradnje sa Narodnom Republikom Kinom i oni dobrovoljno prihvataju, s oduševljenjem prihvataju, samo ne bili postali režim da budu marionete i da budu nečije lutke. Srbija, naravno, većinska Srbija i naš narod to ne prihvata i upravo zato ti pritisci postaju sve veći. Kako se ti, na koji način se ti pritisci provode protiv Srbije? Oni se provode preko institucija, organizacija, agencija i političara, domaćih, regionalnih, međunarodnih, preko medija. I tu opet imate domaće, takozvane srpske, pošto nisu obično srpski, regionalni i u širem okviru međunarodni. I ti mediji imaju sledeći zadatak. To je stalna kriminalizacija rukovodstva Srbije, to je dehumanizacija Srbije i to je stvaranje opšte atmosfere veoma loše. Kako se to radi? Vi imate primer. Juče su objavili u United grupi na naslovnoj strani njihovog medija Vučićev saradnik očitava brojila u Srbiji. To je naslovna strana.
Mislim da sam ponovo pokazat ću je posle. Ja nemam pojma ni ko je čovek, ni znam da li sam ga video u životu, nisam, ni da li sam se čuo ikad, pretpostavljam da nisam. Niti mi išta znači njegovo ime i prezime. Niti sam ikad čuo za njegovu firmu, a onda se ispostavi da je on moj saradnik, a to ide na naslovnoj strani, tako što je tamo ne znam koje godine, pre 4-5 godina, bio kum na slavi nekog mesnog odbora u Novom Sadu. I tako je on Vučićev saradnik. Dehumanizacija. Vučićev otac nije Vučićev otac, sin mu nije sin, majka mu je laka žena koja sa Albancima pravi decu, pa je čak i njega tako napravila, i tako dalje, i tako dalje. Do opšte atmosfere u kojoj ti ljudi, ne kažem da veruju u to što pričaju, ali posle bezbroj ponavljanja izgleda da su poverovali u to, izgleda kao da su poverovali u to, a to vam je priča tipa Borislava, promenjeno ime Borko Stefanović, koji kaže, eto, Vučić nas vodi u siromaštvo i korupciju. Ovo korupciju valjda polazi od svog šefa, a ovo siromaštvo, iako Srbija i ljudi u Srbiji nikada nisu živeli manje siromašno, ne bih želeo da kažem bogato, jer zaista su ubedljivo najviše plate, o čemu ćemo sada govoriti u Srbiji, u njenoj istoriji danas, dakle, to je jedan od razloga i smisa onoga što rade. Preko, naravno, nevladinog sektora, isti recept domaći, regionalni, međunarodni, tu ih imate potpuno svejedno. Kaže, u Freedom House-u Srbije pala za 3 mesta. Pa pala je zato što izveštaj pisao čovek koji se zove Nikola Burazer iz ove zemlje. I uvek na isti način, i uvek se isto ponašaju i uvek sinhronizovano deluju kad god je potrebno na bilo koji način da se to učini. Ako pogledate kod nas sa istim finansijerima, potpuno je isti stav kompletnog civilnog društva i nikakve razlike nema. I naravno različite grupe za pritisak koje će ići preko nekih verskih do navijačkih, do mnogih drugih grupa. E sad, šta se koristi, šta se to sve koristi u pritisku na Srbiju, šta je to što je njihova argumentacija? Pod jedan, stalna demonizacija Srbije zbog tobožnjih nedemokratskih, odnosno autokratskih tendencija. Kada o tome govorim, imate podelu na 2 dela, izbori nedemokratski, bez jednog dokaza, bez ičega, i baš ih i briga za to, a drugo je tobožnje loše stanje u medijima, jer će kao i na političkoj sceni stanje biti dobro tek kada se postave snage koje će u potpunosti da im služe po sva ova 3 cilja, po sve ove 3 tačke, ili samo mediji koji će da služe prihvatanju sva ta 3 cilja, sve te 3 tačke. Drugo je, naravno, čuvena Banjska, i to je već postalo opšte mesto iz 2 razloga. Jedan je da bi se uvek smanjila krivica Kurtijevog režima, da se nikada ne bi pričalo o pokušaju ubistva Galjaka, dece Stojanoviću Štrpcu, o proterivanju Srba sa Kosova i Metohije, o stalnim unilateralnim potezima. Uvek ćemo to da vadimo i da objašnjamo i govorimo kako je Srbija užasan primer, pa sam čak video kako su Amerikanci u Tajmu napisali, eto, posle što se srpska vojska tajno približavala Kosovu, oni su promenili svoju doktrinu. Ajde, ljudi, jeste ozbiljni. Ja sam mislio to malo ozbiljniji pristup ima neki. I treće, ono što možete da vidite svaki dan, stvaranje bezbrojnih, besmislenih i izmišljenih afera, ponovo u smislu opšte atmosfere. Šta to znači? To znači da svakoga dana izmislite nekog Vučićevog saradnika, nije važno šta ste izmislili, i onda ljudi kažu, pa čekajte, ako je 1/10 od ovoga tačno što su ovi napisali,
a svakoga dana ćemo ljude time da bombardujemo. Stvarno su ovi grozni, stvarno su loši. Potrebni su nam neki drugi. Ovo sam samo želeo da ljudima pokažem kako to izgleda, zašto se takve stvari dešavaju i da ne misle da je to slučajno. Da ne mislite vi da je to što Rot piše izazvano stvarnom brigom za izbornu situaciju u Srbiji. Pa ste vi primetili da nije napisao ništa o izborima na severu Kosova gde je 3,4% ljudi izašlo na izbore. To su za njega dobri, legalni, legitimni izbori. Upravo zbog ovoga što sam govorio. Upravo zbog te tri stvari. Nikada reč neće reći. Nikakve veze to sa istinom nema. Nikakvi to nisu pošteni ni interlokutori, ni posmatrači, ni posrednici, niti bilo šta drugo. To su ljudi koji imaju svoje vitalne političke interese. I to, samo želim da to ljudi u Srbiji svakako razumeju. I naravno da ukoliko Srbija bude uspevala da drži svoj slobodarski kurs i ne bude pala pod one pod kojima je bila 12 godina kada je Kosovo proglasilo nezavisnost, kada je Crna Gora otišla, kada je opljačkana cela Srbija, razorena cela Srbija, da će se ovakve stvari nesumnjivo nastaviti. A kad vam sam pričao o uticaju medija međunarodnih i toj kriminalizaciji, podsjetiću vas samo na jedan slučaj, tipa Nikole Sandulovića, koji ovde su ljudi suviše ozbiljni da bi mogli da im prodate priču da je on veliki opozicioni lider i da je sad paralizovan zato što ga je neko izubijao od batine, ali verovali li ne, to je dobilo veliku podršku u pojedinim stranim medijima, ma kako budalasto bilo. I njih nije sramota da ispadnu budale kod ozbiljne domaće javnosti ovde zato što je to bilo usmereno na neke druge ljude. Šta zna čovek u Švedskoj koji čita Guardian, da li je to stvarno neki lider u Srbiji ili nije. Baš njih briga da li je on stvarno paralizovan ili čovjek voli da laže kao što laže ceo život. Jer je reč o kriminalcu i narkodileru, kao što znate, svi koji je Đinđića optuživao za sve i svašta po nalozima stranih službi i tako dalje. Samo što to niko neće da kaže. Nažalost, ima nekoliko ljudi u zemlji koji hoće da se bore, svi ostali bi da se sakriju i da ne govore ljudima istinu. Ja sam srećan što imam deo saradnika koji hoće da se bori i koji su spremni da na to ukažu ljudima. Ja ću ovde da pišem neke važnije stvari od ovoga, pa ću se vratiti kada završim ovaj formalni deo. Nešto što ljude sigurno više interesuje oko plata i penzija. Želim da vas obavestim da sam u skladu sa članom 112. stavom 1. tačka 3. i članom 127. stav 1. Ustava Srbije uputio poziv za razgovor u kandidatu za predsjednika vlade predstavnicima 10 izbornih lista. Do sada sam obavio razgovore sa predstavnicima 5 izbornih lista. Obavit ću razgovore sa još 2 izborne liste. To je lista Socijalistička partija Srbije i lista Srbija ne sme da stane u ponedeljak. Pošto 3 liste je lista stranke demokratske akcije Sulje Ugljanina, baš kao i prošli put, nije želela da dođe na razgovore, kao ni liste demokratske stranke Srbije i odnosno, sad je to Nova demokratska stranka Srbije i liste Srbije protiv nasilja koji su već u javnosti rekli da neće da se pojave. Što znači da već od tada teku rokovi i teče vreme za izbor mandatara i ja očekujem pošto do sada nisam čuo ko bi trebalo da bude mandatar, očekujem od onih koji tvore većinu da u ponedeljak me obaveste da većinu imaju, a onda i da javnost obaveste o tome ko bi trebalo da bude novi mandatar za sastav vlade. Takođe, ono što je veoma važno, želim da pozovem vladu Republike Srbije da analizira u potpunosti detaljno i temeljno preporuke ODIHR-a, da odmah krene u realizaciju u kratkom roku, sve što je moguće odmah, ali da pokušamo svih 25 preporuka. Tu ima zaista dobrih stvari, posebno kada je reč o invalidima i njihovom pristupu biračkim mestima. Mnogo važnih stvari u kojima može da se uradi gde nisu političke nekakve pretpostavke, a zaista je najveći deo na vrlo profesionalan način sastavljen. Molim vladu Srbije da u skladu sa tim reaguje promptno i koliko od ponedeljka kroz radnu grupu
kreće u implementaciju preporuka ODIHR-a. To je važno, zbog nas je to važno, da mi znamo da imamo demokratski poredak u zemlji, a ne to kako će neko drugi da nas vidi i da nas ocenjuje u skladu sa svojim geopolitičkim interesima. Zato je važno bilo da smo uvek imali uzdržanost maksimalnu policije i naših državnih organa kada su politički protivnici demonstrirali, bez obzira što su brutalno kršili sve zakone, zauzimali autoputeve, upadali u zgrade, tukli policiju i tako dalje. Naš je posao da se u poslednjem trenutku interveniše uz minimalnu upotrebu sile, da bi se pokazalo da se naša demokratija zaista razlikuje od demokratije onih koji nam čitaju lekcije, koji na dnevnom nivou uhapsi po 1000 ljudi koji drugačije misle samo zato što demonstriraju ispred nekih objekata. Ono što je takođe važno, ja preporučujem kao predsednik Republike, i ja sam o tome, želim da vas obavestim, razgovarao i juče i danas sa predstavnicima pobedničke liste u Beogradu, liste koja je dobila ubedljivo najveći broj glasova na beogradskim izborima, liste Beograd ne sme da stane, dakle i sa gospodinom Šapićem, naravno sa predsednikom stranke gospodinom Vučevićem i sa gospođom Brnabić. I moj savet njima je, upravo zbog onoga što sam rekao, a to je da mi demokratiju negujemo, čuvamo i gajimo zbog sebe, ne zbog toga što će neko drugi da nam kaže. Moj savet, vi imate stranačke organe, nažalost neću moći danas da prisustvujem zbog razgovora sa Viktorom Orbanom koji mi počinje u 12 sati, ali moja molba za vas je da razmotrite i ono što ću reći sada i ono što sam vama rekao i juče i danas, a to je da nam se ne ponovi 2008. godina i neko će ga nazvati nelegitimno formiranje vlasti. Naš narod bi to rekao, to je bio čist lopovluk kada su demokrati i socijalisti formirali vlast uprkos sporazumu koji su socijalisti imali sa jednom drugom strankom pre tih izbora i gde je bilo jasno da njihovi birači nisu glasali za koaliciju sa Đilasom, ali su posle toga bili naterani da uđu u koaliciju sa njima. Takva vrsta lopovluka Srbiji više nikada nije potrebna. Ja znam da vi imate većinu, što ćete i pokazati koliko danas ili sutra, jer verujem da će neki od tih ljudi se priključiti vašem pokretu i vašoj listi, ali je veoma važno da se ide na nove izbore, jer bolje je i da izgubite vlast i bolje je da šta god hoćete se dogodi, nego da učestvujemo u toj vrsti krađe izbora kako je Srbija videla 2008. godine. To je moj savet i moja molba za vas. Želim da obavestim građane o mnogo važnih tema, pokušat ću da budem izuzetno kratak. Zadovoljan sam reakcijom vlade Srbije na ono što sam poslednji put rekao oko magnetnih rezonanci, mamografa i svega drugog. Ostalo je samo u zdravstvenom centru Užice i u zdravstvenom centru Kladovo, gde je u toku instalacija. 5.3. i 12.3. počeće da rade magnetne rezonance. Umeđu vremenu i Niš, i Kragujevac, i Zvezdara, i Leskovac, i Šabac, i Valjevo, i Čačak, i Pirot. U funkciji su magnetne rezonance, strašno važno za naše ljude. Još 10 komada za Smederevo, Ćupriju, Zaječar, Užice, Vranje, Sombor, Vršac, Požarevac, Loznicu, Prokuplje. Dodajte 11 i Pančevo, pošto vidim da se dvoumite oko Južnobanatskog okruga, dakle, da bude na pacijentima na raspolaganju, ali za to vam je potrebna ratifikacija u Narodnoj skupštini, ali vidite kako da to premostite pre same ratifikacije, jer nam je život svakog čoveka važniji od formalnih stvari. Pronađite način, vidite sa gospodinom Đurđevićem kako da to izvedemo. Ana, ti sutra otvoraš naučno-tehnološke radove na naučno-tehnološkom parku u Kruševcu, moramo da nastavimo sa tim da radimo, moramo da nastavimo sa tim da radimo i moramo da vidimo kako i na koji način da dalje i u budućnosti unapređujemo znanje naših mladih ljudi, jer to je naša prioritetna stvar za budućnost, ali i, rekao bih, komparativna prednost u odnosu na sve druge. Želim da vas obavestim da kada sam postao predsednik vlade 2014. godine, pre 10 godina, Republika Srbija je po visini primanja, pre svega plata, ne u javnom sektoru, već prosečnih plata na nivou Republike, delila treće i četvrto mesto. Ispred nas su bili 2014. godina Crna Gora je 2014. godine imala
490 evra platu. Prosečno govorimo o neto platama. Srbija je imala 330 evra platu. Plus minus 1 evra. Lakše vam je da računate relativne proporcije. Bosna i Hercegovina je tada imala značajno veću platu od Srbije, 374 evra, i tada Makedonija, danas Severna Makedonija, je tada imala 320 evra platu. Dakle, kao što vidite, delili smo treće i četvrto mesto. Sada ću vam saopštiti najnovije rezultate u skladu sa ovim podacima, dakle, ne Vučićeve želje ili ne znam čije, već ono što je stvarno. Dakle, decembar 2023. godine, Ivice, molim te ako nešto pogrešim, jer sam se trudio da na pamet naučim. Dakle, decembar 2023. Srbija je 812 evra prosečna plata. Pri tome mi očekujemo da u martu, znači imat ćemo to u maju mesecu, jer mart je mesec kada nemate previše neradnih dana i kada ćemo moći da izmerimo, ima 31 dan kada ćemo moći da izmerimo stvarno prosečnu platu, mi očekujemo da ona bude svakako 855 plus. Dakle, mi mislimo da nam je već plata, ne zaboravite, mi u decembru nismo imali povećanje minimalca od 14,7%, mi nismo imali povećanje zarada u javnom sektoru od 10 plus posto, što nam sve dolazi na ovih 812 evra koliko su bile uz određene bonuse primanja u decembru. Srbija. Crna Gora u januaru je 819 evra, što znači svakako za nekih 30 do 35 evra ispod Srbije, a pogledajte ove brojeve, bili su 50% ispred nas. Ne 50 evra, 50% su bili ispred nas pre 10 godina. Samo da to ljudi vide. 50%, one 490, mi 330, pri čemu je stopa javnog duga Republike Srbije danas za 50% niža od stope javnog duga Crne Gore. Samo da to građani Srbije znaju i čestitam im na tome šta su uradili. Dakle, Srbija je sa deobe trećeg i četvrtog mesta danas nesumnjivo prva u regionu po visini plata Zapadnog Balkana. Ono što je za vas interesantno, to je da je u decembru 842 evra imala Bugarska. I mi sada u ovom trenutku, ne znam da li su oni povećavali ili ne, zato to neću da kažem, ali dali smo se u trk i u poteru da pokušamo da pristignemo Bugarsku. Rumunija je imala 1019, to nam je sledeći cilj. Hrvatska, i to mogu da vam pokažem podatak, koja je tada imala 780 evra, dakle više nego nekih 140% više nego što smo mi imali, danas je na 1191 evra. Kao što vidite, sa ovim ta razlika je naravno manja, oni su svi i dalje ispred nas, a recimo Bosna i Hercegovina, koja je bila 50 evra ispred nas, danas je na 63 evra u decembru. Jesam li tačan broj rekao? Tačno. Severna Makedonija je na 649 evra i tako dalje. Tu sad već vidite značajnu razliku koja postoji. Ovo su dobri pokazatelji. Da bismo to mogli da radimo, veoma je važno da uradimo nešto drugo. Veoma je važno da svi ljudi razumeju da ovo o čemu smo govorili je od prioritetnog interesa za našu zemlju na našem evropskom putu. Da se to tiče i plata i penzije. Da su to ti strukturalni uslovi o kojima moramo da govorimo. Radimo mi svoj posao sa MMF-om, radimo mi svoj posao sa Svetskom bankom. Ali je za nas od strahovito velikog značaja ovo što sa Evropom radimo po pitanju zelenih koridora, po pitanju Single European Payment Area, SEPA, kako god da se zove, i naravno PEM konvencija, za ljude koji ne znaju, da još jednom kažem šta to znači. Ne možemo da dovučemo novog proizvođača automobila, jer je potrebno da imamo 55% delova proizvedenih u našoj zemlji, da oni kada izvoze ta kola u Evropsku uniju nemaju 10% dodatnih dažbina. Ako to uspemo u dogovoru sa Evropljanima, kroz sve reforme koje moramo da provedemo, što je strašno važno za nas, onda ćemo moći da nastavimo sa daljim nivoom stranih direktnih investicija, rastom nivoa stranih direktnih investicija, koje ove godine očekujemo da premaši 5 milijardi evra, a sad ćete videti po onome što govorim, da je u apsolutnim brojevima Mađarska je malo ispred nas,
Rumunija je ispred nas za neke 2,8 milijardi više ima od nas, ali proporcionalno veličini i broju stanovnika značajno manje nego što ih ima Srbija. I pri tome ne zaboravite da mi nemamo more i da mi nemamo ulaganja u retail. Mi nemamo ulaganja u velike hotele ili poslovne prostore ili ne znam šta sve na morskoj obali, kao što ima dobar deo zemalja u okruženju, ne računajući, razume se, Mađarsku. Ono što je za nas veoma važna vest, to je jedinstveno tržište rada koje se uspostavlja sa Albanijom i Severnom Makedonijom. Portali e-uprave tri zemlje su povezani posebnom uslugom i od 5. marta imaćete identifikacioni broj i dozvole za slobodan pristup tržištu rada koje važe 2 godine. Dakle, onaj ko ima dozvolu pristupu tržišta rada u Beogradu može odmah, neometano, samo uz korišćenje identifikacionog broja da dobije tu dozvolu i da radi jednako i u Tirani i u Skoplju i obrnuto. To je deo onog regionalnog tržišta i ovih reformi o kojima sam pričao koliko su važne. Mi smo imali 4 milijardi 522 miliona evra u prošle godini, sada imamo mnogo više, za 300 miliona više u prva 2 meseca nego što smo imali prošle godine, ali naravno to zavisnosti od toga kada koja investicija stigne i kako stigne, ali sve ovo moramo da radimo i sve ove reforme da radimo da bismo dalje nastavili sa tim prilivom. Mi smo imali procena za januarski BDP 3,8%, 3,8% je rast u poslednjem kvartalu, što je visoko za evropske uslove, gde je 0,1, ako se ne varam, na nivou Evropske unije, ali mora da bude mnogo više i zato vas molim da Savet za BDP radi punim kapacitetom, da ne razmišljaju o tome ko će da bude ministar, ako neće da bude ministar, da ne brinu o sebi, nego da brinu o državi i da razmišljaju o tome kako da se odgovorne postave prema građanima. A što se tiče gasa, mi u ovom trenutku imamo 548 miliona kubnih metara u rezervi, jer ono što mi procenjujemo to je da će u godinama koje dolazi biti ponovo kriza na gasnom tržištu. Sa naftom, kao što znate, imamo mnogo problema zbog volatilnosti tržišta i zbog Huta, Crvenog mora i svega drugog. To sa nama nema nikakve veze, ali kotacije u Mediteranu rastu i da nismo imali taj problem sa naftom, inflacija bi bila niža od 5,5%, a inače flash procena za februar mesec je da je na nivou od 5,5%, u januaru je bila 6,4%, inflacija će dalje nastaviti da pada. Jedini mali problem koji imamo i dalje je cena nafte zbog tih svetskih okolnosti. Želim ovaj nivo investicija, recimo, Rumunija je 7 milijardi i 500, mi smo 4 milijardi i 521, Bugarska je 3 milijardi i 798 za 12 meseci zemlje Evropske unije. To pokazuje da rezultat Srbije zaista nije loš. Mađarska je na 5 milijardi i 350... Da, Slovenija ima 1 milijardu i 29 svega. Ali dobro, oni žive mnogo bogatije, pa sad ne moraju da imaju tolike investicije. Imaćemo nešto više puteva završenih ove godine nego što smo planirali i to je sve deo EXPO 2027. Šabac-Loznica biće završeno pre kraja godine 54 km i do Kraljeva će biti završeno tih 26,3 km i Kruševac-Trstenik tih 19,7 km. Valjevo-Divci takođe biće završeno, Kuzmin-Sremska Rača, Pakovraće-Požega takođe, ali ono što je dobra vest, to je da ćemo završiti dodatnih 11 km, ne samo do Požarevca, već još 11 km na Dunavskom koridoru ove godine, tako da, kao što vidite, ogroman deo posla završavamo ove godine. Pruga do Subotice u decembru će već biti dostupna građanima, sat i 10 minuta, centar Beograda, centar Subotice. Ono što je važno, to je da je zaposlenost na najvišem nivou, a nezaposlenost na najnižem nivou i moramo da nastavimo da radimo veoma obazrivo po tom pitanju, zato je bila pametna odluka vlade da se minimalac ne povećava drastično, jer bi deo poslodavaca oterao iz Srbije, a uvek je, osim lažne slike o tome koliki vam je minimalac, jer mnogi imaju veći minimalac, a značajno nižu prosečnu platu nego Srbija, time samo destimulišete jedan deo investitora, mi moramo prirodno i organski da rastemo i da nam rastu plate i penzije, posebno penzije jer nismo bili dovoljno fair prema
penzionerima u prethodnom periodu i zato je vreme da im vratimo sve ono što su oni učinili za svoju zemlju. I donao sam ovde podatke, jedna od onih stvari sa prvog lista ovoga što sam ovde pokazivao, jeste stalno stvaranje opšte atmosfere straha, beznađa i svega drugog. I u toj priči je važno govoriti o tome kako su Srbija i Beograd nedovoljno bezbedni, kako je stopa kriminaliteta sve veća i veća. Ja ću vam samo navesti precizne podatke u kojima nema laži. Jedna stvar je naravno šta je utisak koji se stvara kroz medije i preko socijalnih mreža, kojih nije bilo pre, ili ne u toj meri, pre 20 godina ili 20 i nešto godina. Ali evo su vam podaci. Ubistva i teška ubistva. 2001. imate 215, 2012. 212. A 2023. koja je za nas bila izuzetno teška zbog dva jeziva masakra, tri puta manje ubistava. 77. Od toga imali smo najveću stopu rasvetljenih ubistava, kao i 2021. Tada je bilo 98%, sada 92,2% rasvetljenih uhvaćenih počinilaca u 2023. Ubistava 77, a 2001. 215 ubistava. I svega 81% rasvetljenih, čak 40 ubistava ostalo je nerasvetljeno iz 2001. godine. Samo sam želeo da vam pokažem na tom jednom primjeru, ili ako hoćete opštu stopu kriminaliteta i ukupan broj krivičnih dela, da vidite samo kako to izgleda, samo da vidite kako neko na silu pokušava jedan od najbezbednijih gradova i jednu od najbezbednijih zemalja u Evropi i na svetu da predstavi potpuno drugačijom. Recimo, jedan grad u Sjedinjenim Američkim Državama u jednom danu ima više ubistava nego što ima Srbija na godišnjem nivou. Samo da to imate u vidu. Ne, izvinite, u jednom danu nego Srbija na mesečnom nivou. Samo da to imate u vidu. Koliko je Srbija bezbedna, sigurna, a da li može i dalje da se popravljaju stvari? Pa naravno. Suzbijanje kriminala. Recimo, ukupan broj krivičnih dela. 2001. 123.713. 2023. 70.085. Gotovo duplo manje. Opšti kriminal. 2001. 111.462, 2023. 63.925. Samo da vidite kako u laži su uvek kratke noge i kako se sve otkrije, samo što je potrebno ne ovo ja da radim, nego ovo trebalo da radi neko iz vlade. Krivično delo silovanja. 2000. 156. 2003. recimo 127. 2008. 125. 2023. 52 silovanja na nivou cele Republike Srbije. Jesam li zadovoljan ovim? Nisam. Biću zadovoljan kada bude nula. Ali je li ovo mnogo bolje nego što je bilo? Da li naši nadležni organi rade mnogo bolje nego ikada? Naravno da rade. Ali šta je suština? Ja molim medije da to ne rade, ne zbog političke situacije, već zato što time super što vi zarađujete na tim klikovima. Više su ljudi pročitali od Kneleta do svakog drugog u poslednje godinu dana nego što su čitali kad su bili živi i kad su radili sve što su radili u Srbiji. Zato što to donosi klikove. Kogod kome lupi šamar u Srbiji, to je glavna vest. Haos, haos i haos. Koliko ste puta predstavljali haos na aerodromu Beograd? Kad ne znate da iskoristite nešto drugo zato što to privlači klikove i ljude, haos na aerodromu Beograda. Šta je haos? Eto što je neki klinac prijavio da ima bomba, ušli ljudi, izveli ih napolje, moraju po procedurama to da urade. I to je to. Kao i na svakom drugom aerodromu što se zbiva svuda. A samo niko neće da kaže koliko je taj aerodrom bolji i lepši. Niko neće da kaže da sad završamo terminal na aerodromu Konstantin Veliki u Nišu i da radimo i drugu terminalnu zgradu i kontrolni toranj od 13 miliona i novu pistu poletnu i tako dalje. Niko neće kaže koliko putnika imamo, niko neće kaže kako napredujemo, jer to ne donosi klikove. Mora bude jezivo, strašno, haos. Kad pročitate haos i ovim udario šamar, to kao u naše vreme mi nismo lupali šamar ili dobijali šamar. Hajde ljudi da prekinemo sa tim, da se ozbiljimo malo. Ali to ja razumem, to je ta bespoštedna tržišna utakmica, ali ne mora uvek da ide na račun i protiv interesa
sopstvene zemlje. Veoma sam zabrinut za situaciju na Kosovu i Metohiji i nadam se da ćemo u narednim danima i nedeljama pronaći rešenje za srpski narod. I jedino što mogu da ponovim za te ljude, to je da ih nećemo ostaviti na cedilu i oni će dobiti svoje plate i penzije. Na bilo koji način. Izvolite ako imate nekoliko pitanja. Izvolite. Darko... Samo ne smijem da zakasnim na susret sa Orbanom. Da, Darko Jeftić, agencija Tanjug. Darko, izvoli. Da, prvo pitanje, dakle, da li će biti formiran pokret za narod i državu? Da li će biti formiran pre beogradskih izbora ukoliko oni budu ponovo održani? Kako će Srpska napredna stranka da izlazi onda na te izbore u kojoj formi? I drugo pitanje, o čemu se razgovaralo uopšte sa predstavnicima pokreta Mi glas iz naroda i kako komentarišete da sad zbog njihovog stava jednostavno mora da se ide na nove izbore beogradske? Mnogo pitanja, Darko, pa ćete me podsjetiti ako sam... Trebalo je da pišem o matoriju. Razgovarao sam se sa svima o svim važnim pitanjima na vrlo pristojan način i sa gospođom Koljević, gospodinom Pavićem i gospodinom Lukićem, kao što sam razgovarao i sa predstavnicima manjinskih lista i svima koji su došli na konsultacije. O svim pitanjima, naravno, ja sam formalno svoj zadatak obavio, pitao ih da li oni imaju većinu za formiranje vlade, ko je kandidat za mandatara, oni su rekli da nemaju i tako dalje. To je to. Nemam bilo šta, civilizovano i pristojno su se ponašali, nisu izvodili nekakve performanse, trikove, gluposti kao što neki drugi svaki put izvode, tako da nemam šta da vam dodam po tom pitanju i bilo bi nefer da iznosim zaključke iz jednog razgovora koji nije u svemu zanimljiv za građane. Što se tiče mog mišljenja o tome zašto oni žele nove izbore, znate, njihovo objašnjenje od trenutka kad su završili izbori, da su im potrebni novi izbori zato što će da dobiju 18 ili 20%, pa će da imaju mnogo bolju poziciju, to je legitimno razmišljenje. Ja ne mislim da je to realno, naravno, ali ko sam ja da nečije snove uništavam na bilo koji način, ali mislim da to nije odgovorno ponašanje. Ja mislim da je Srbiji potreban Beograd i Beograd Srbiji koji će da radi, koji će da se gradi, koji će da ide napred ubrzano, a ne da ide onako kako bi neki želeli iz krize u krizu. Još možete da mislite kako bi to izgledalo da... Pri čemu su oni mogli da donesu odluku da se priklone bilo kojoj drugoj strani? Dakle, oni kažu, a ne, ne, vi ste nam svi isti, ok. A šta ćemo da radimo ako rezultat bude sličan? Ili ako vaš jedan glas bude bio potreban i posle sledećih izbora za bilo šta? Hoćete i tada kažete da nećete? Ili ćete tada kažete, evo sad hoćemo, ali prošli put nismo, malo smo izgubili 5 meseci, ali šta ima veze? I jesmo dobili malo i manje glasova, nemamo više 6%, imamo sad 3,5% ili 4%, ali evo sad hoćemo. A ako nećete, onda ćemo opet valjda da idemo na izbore. Na nove izbore. Ne razumem smisao. Znate, politika nije nešto što u čemu vi možete da se dopadnete ljudima svaki dan. Politika nije nešto u čemu je potrebno da se dopadnete ljudima svaki dan. Nije lako biti predsednik kućnog saveta. Možete mislite kako je teško voditi zemlju pod ovakvim pritiscima kakve sam pokazao i svi znate da je to tako. Volali me, ne volali, svi znate da je tako. I svi su negde srećni, ej, pusti, imamo tu budalu, nek se on bakće sa tim, a mi ćemo svakako da ga pljunemo šta god on da uradi. A tako, Darko? Manje više jeste. I znate da je tako. Zaključak jednih i drugih i trećih uvek isto. Na istoj televiziji me napadnu u istom danu da sam izdajnik i u istom danu da sam velikosrpski nacionalista koji izolujem zemlju. Kako izolujem zemlju, ne zna se, ali nije ni važno. Šta ih briga? To je kao priča o tome Srbiju vodi u siromaštvo, jer su to naučili kao pijani plota se drže nečega što su naučili dok su bili loši đaci i studenti
i njihovog vremena i Miloševićevog vremena kad su ljudi stvarno bili siromašni i oni sad to moraju da ponavljaju. Sad vi njih da pitate, a kad ste to bili bogatiji u Srbiji? Posebno vi koji o tome pričate. Posebno vi koji ste čelnici RTS-a, a glumite mi velike opozicionare. Poput Olivere Kovačević, Borka Stefanović i ostalih. Ajme, recite, kad ste to imali veće plate i kad ste to bolje živjeli? Evo, recite mi vi, Darko, recite mi bilo ko od vas. Kad to u istoriji Srbije? Pa nikad, naravno. Šta da radite? Šta je bilo prvo pitanje, Darko? Pokret, da. Ja ću u narednih 7 dana sa svoje strane neke poteze povući, zamoliti veliki broj ljudi za koje smatram da je važno da budu pozvani, da razumeju težinu poziciju u kojoj se Srbija danas nalazi, ali da razumeju i nadu i šansu Srbije u budućnosti ukoliko se svi budemo ujedinili. To nije ujedinjavanje oko ministarskih funkcija, to nije ujedinjavanje oko poslaničkih mesta, to je ujedinjavanje oko budućnosti Srbije. Želite li da pomognete svoje zemlji? Da li ćete na tome moći da dobijete proviziju ili da zaradite nešto? Nećete. Ako želite, dobrodošli ste. Ako niste, slobodno idete kod ovih drugih, kod njih ćete možda moći nešto da zaradite, jer samo što nisu došli na vlast, kako to govore već 12 godina, ali oni nemaju nikakvih ideja i nikakvih ideala, jer njima je dovoljno da pošaljete mail ili da neko objavi tweet. Oni će sve to da ponove, niti će narod da pitaju, niti ih interesuje šta narod misli, oni će samo da služe nečim tuđim interesima. Tako da, krenut ćemo u to što se tiče liste Srbija ne sme da stane ili Beograd ne sme da stane ili SNS-a. Oni znaju, rekao sam im, oni će preneti šta je moj stav danas na predsjedništvu stranke, ali oni će morati da odgovore na to pitanje kako i na koji način će da idu na nove izbore. Tako da neće biti pokušaja, pretpostavljam i nadam se da će takvu odluku danas doneti, da neće biti pokušaja krađe izborne volje kao što je to učinjeno na brutalan način 2008. godine kada je to Đilas naterao i na silu privoleo socijaliste da se odreknu onoga što su potpisali pre izbora. Mi imamo većinu legalnu, čak i delimično legitimnu, ali nedovoljno legitimnu. Tako da, to je to. Izvolite još 2 pitanja. Izvolite. Mara Dragović, televizija Pink. Maru, izvoli. Hvala, predsjedniče. Ne vidim Maru nigde. Ne, Maru, vidim sad. Imam nekoliko pitanja. Pomenuli ste... E, da pišem ja sad. Pomenuli ste tog izvesnog Marka Bosanca, koji je dobio i naslovnu stranu u novinama United Grupe, pa o kome je reč, kakav je vaš to saradnik tačno. Drugo pitanje, govorili ste o pritiscima na Srbiju. Da li su tačna nagađanja da postoji pritisak sa Zapada da predate opoziciji vlast na sledećim izborima i da će onda sve biti u redu? I treće pitanje, pomenuli ste Mihaela Rota, odakle toliko, zašto je toliko angažovan u borbi protiv vlasti u Srbiji? Zahvaljujem se. Dakle, molim građane Srbije da pogledaju ovo. Brojila za struju očitava firma Vučićevog saradnika. Ovo od juče ili danas novine? A ne, juče? Nemam pojma. Ne čitam, nego mi donesu. Nemam vremena. Ali mi je dobro kao primer. Dakle, brojila za struju očitava firma Vučićevog saradnika. To je čovjek, verovatno neki pristojan čovjek, normalan, dobar čovjek, Bog će znati. Ali ja ne znam ko je taj čovjek. Možda sam ga negde nekad i vidio, ali ne znam. Ništa mi ne znači Marko Bosanac. Ništa. Nikad sa mnom nije radio. Da je saradnik, pa da kažu, makar nekadašnji saradnik ili sadašnji. Ne znam ni ovu firmu. Kaže neka Montophrst firma. Ja pojma nemam ko je ta firma. Nemam pojma ni o čemu. A onda unutra kad otvorite... Pre nekoliko godina bio je kum na nekoj slavi naprednjaka u Novom Sadu, a i predvodio je napade na ekološke protestante 21. godine. Zato je Vučićev saradnik. Na stranu što je verovatno i ovo laž, ali nije važno ovo sa napadima na bilo koga, pošto je tad bilo samo napada sa one druge strane. A to je svaki put. Kad god idu da razbijaju skupštinu, prozori su navalili na mirne demonstrante. A i kvake su navalile na mirne demonstrante. A što su na vrata navalila na mirne demonstrante?
policijske glave što su navalile na njihove kamenice. Pa to je neverovatno nešto. To niste videli nigde na svetu osim kod nas i u njihovim medijima. Dakle, eto, brojila za struju očitava firma Vučićevog saradnika. Pojma nemam ko je čovek. I izvinjavam mu se što je njemu na ovakav način govori. Želim mu, siguran sam da radi u skladu sa zakonom sve najbolje i uspeh, ne želim da mu uništim firmu, ali eto, tako vam to izgleda u Srbiji, ta kriminalizacija, personalizowana dehumanizacija i sve ostalo. Pala muva na medveda. Što se tiče izbora u Beogradu, pa da, nisam ja to jednom čuo. Meni su svi ovi Evropljani čestitali iste večeri pobedu na nacionalnom nivou koja je čista kao suza. Sad vidite svuda da i ovi koji su u svim kriminalnim aferama učestvovali, i Šider i Šenah, nisam ih ja izmislio. Dakle, ovog su gonili u Savetu Evrope 2018. godine, ovog u Austriji. Obojicu neke velike lopuže tamo naučili da dobijaju pare. Isto kao i Bob Menendez. Sećate se da sam se ja pitao pred vama, to je jedan američki senator koji vodi uvek hajku protiv Srbije. Ja sam se pitao, kao i za mnoge druge, a što ovaj to radi? Zbog čega ovaj to radi? Šta smo mu mi to nažal učinili? A onda smo shvatili da je radio uhapšeni u Americi, savatali ga tamo sa ne znam koliko tona, kila zlata, para, toliko i toliko, lopuža neka, da je radio za neke druge vlade. A onda, na kraju saznao smo da je radio i za Albance. Pa zato je on voleo Đilasa, Mariniku i Albance i sve druge. I to je moj odgovor i na treće pitanje. Nije Rot zaljubljen u njih i ne mrzi Rot nas, nego mnogo voli Kurti i mnogo voli nezavisno Kosovo. Samo s ljudima molim da to pogledate. Njih Srbije interesuje isključivo bez Kosova. Srbije, nego mora uvek da se odrekne Republike Srpske i mora da bude marionetska, mora da služi Rotu, a ne da se drzne da mu nešto odgovori. Zamislite vi, Ana Brnabić se drznula da odgovori Mihajlu Rotu. Evo si tako drska i bezobrazna. Sljedeći put mu odgovori tri put jače. Da lepo nauči šta znači suverena i slobodna država i nezavisna država. Nek se igra s nekim drugim državama, sa Srbijom neće da se igra. I svaka ti čast što si imala hrabrosti za razliku od većine drugih koji se sakriju miši u rupu. A nije on nikakav ni gospodin, niti bilo šta. Dobro ga znam. Uvek bio protiv Srba. Najveći srbomrzac koji postoji u Nemačkoj. Ništa novo. E, ali ima jedna interesantna stvar. Jedan veliki međunarodni predstavnik mi je došao i rekao, Tanja, je li istina? Ja ne smijem da vam kažem ko je, zato što nisam dobio odobrenje da to kažem, ali evo imate Tanju Jović za koju ćete svi reći da je odgovorna, poštena i niko nikada nije mogao da nađe bilo kakvu lošu stvar da o njoj kaže. Bila je prisutna sa mnom na sastanku, jedan taj velikan je došao. Tri puta mi je ponovio. Ja prvi put sam mislio da ga ne razumem, da sam zaboravio engleski. Kaže, a što ti njih ne pustiš lepo u Beogradu, viš kako to i kod Orbana i kod Erdogana, oni pustili Istanbul i Budimpeštu, nikakav problem to nije. Ja nisam te razumeo, ponovi me, molim te. On onda ponovi. A on sam rekao, vidiš, moji snovi su različiti od tvojih i vaših. Moji snovi se tiču budućnosti moje zemlje, a ne moje lične budućnosti. Moji snovi se tiču onoga što treba da uradimo do 2027. godine. Moji snovi se tiču rezultata koji će ostati iza nas, a ne toga koliko ćemo ostati na vlasti. Rekao sam mu, bolje mi je da dan ne budem na vlasti, da me na silu skinete, kao što ste to u Srbiji već činili u nekom ranijem periodu. Bolje mi je da izgubim vlast, ali je nikada nikome ne bih predao da bih sebe duže čuvao na nekom nivou vlasti. Radije bih umro na bilo koji način nego što bih to što si mi ti rekao prihvatio. Što znači, borit ću se i ukoliko moji prijatelji budu rekli da im ja ne smetam u tome, daću sve od sebe više nego ikada da se suprotstavim onima koji bi da sruše Srbiju i da unište Beograd. Daću sve od sebe. A na ovakve pritiske i ucene nikada neću pristati. Pogrešna sam im adresa. I razumem
zašto je potrebno od mene praviti demona, suviše sam tvrdoglav i suviše volim svoju zemlju da bih pristao da budem njihov potrčko. E tako. Eto, poslednje pitanje. Izvolite, Informer, Branka Lazić, izvoli Branka. Branka Lazić, televizija Informer. Mi smo došli u Informeru do proverene informacije da Đilasovci planiraju, ukoliko se budu ponovili izbori, da kandiduju za gradonačelnika više košarkaša Dejana Bodiroga. Vaš komentar kratak i hvala. Nemam nikakav komentar, to su novi izbori, imaju pravo da izađu s kim god hoće na listi, kako god hoće, nije to neka velika novost. On se već izjašnjavao protiv nas nekoliko puta, ali znate, morate da imate, nije kapacitet za bavljenje politikom to koliko ste davali golova i koševa. Nije Aleksandar Šapić uspešan zato što je bio najbolji strelac jugoslovenske i srpske reprezentacije u vaterpolu, već zato što je uspešno vodio opštinu Novi Beograd, zato što se uspešno bavi svojim poslom. Tako da, dobro. Biće dobra utakmica. Ja onoliko koliko mogu daću sve od sebe da pobede oni koji su mnogo bolji za Beograd i Srbiju i neću kriti to ko je, ni šta je, niti to iko po ustavu Srbije može da mi zabrani. Kad ste vi sazvali, to je danas predsedništvo, nego ovo sutra što ste me zvali. Sutra su me zvali da dođem, da im se pridružim, da im pomognem za početak nove kampanje. Ja sam to sa oduševljenjem prihvatio. Eto mene da pomognem i protiv Bodiroge i protiv Đilasa, pošto su sve to Đilasovi kandidati. Svi ti proglasi, sve su to, kao što smo od početka znali da je to sve Đilasovi, sve su to Đilasovi. Samo jedan kafeđija, jedan plaća ili ne plaća porez iz restorana, treći je ovakav, četvrti je onakav, ali na kraju krajeva se uvek sve svodi na isto. Ono o čemu smo govorili, nije nikakav problem. Oni, pošto su, kako su rekli, pokradeni, onda oni sigurno, ubedljivo pobeđuju. Ne moraju mnogo ni da brinu za nas, imajući u vidu koliko sam ja nepopularan i kako brojila za struju, moj saradnik očitava, pa nas dvojica delimo te pare od brojila za struju, pošto su ubedili narod u sve to, onda oni pobeđuju sa bar 75% glasova, toliko ih narod voli. Ne moraju da brinu. A ja ću biti ponosan da budem i onih 25% što će da bude protiv njih. I borit ću se, i borit ću se, i borit ću se i nikada neću odustati. Borit ću se za svoju zemlju, za svoj grad i za svoj narod. Živela Srbija.